Ja, hallo, grüß dich auch. Ich bin gleich in der Nähe der U-Bahn-Station. Ja, ich kaufe das Brot, kein Problem. Bis bald, tschüss. Zašto sam morao da odim? Ado, budi u kuću, hladno je. Eto me! Imao sam sve, porodicu, prijatelje, svoga psa. Kad bih mogao da vratim, da trenutke zaledim, kad bih mogao da svratim, bar još jednom sreću da osjetim. Vi ste moje najveće blago. Vratit ću se.